Šalim se, naravno, odnosno sam se trenirao, sad ću da obezbedim sebi, ali bitno mi je da vi uživate. Ajde, idem da te ogovaramo. Zbog toga sam i zaboravio. Samo pazite, brzo ću. Ajde, ajde. Opa! On je sigurno zaboravio sam sebi da donese viljušku. Ne verujem, jer on je gospodin koji voli da to sve bude cakom pakom i on ne bi dozvolio da on sedi, da mi jedemo, a onda gleda u prazno bez viljuške. Tako da je to, ali opet je na kraju ispod dobar fazon, da je u stvari muzika bila u pitanju i iznenadio nas. Ja obožavam tamburaše i vrlo često idem da ih slušam. Bila sam ja oduševljena sa tim činom njegovim što je doveo muziku, ali to moj izbor nije. Ja ne volim tamburaše i ja bi više volela da su trubači. Jeste deo hrana, riba, sve to vuče nekako na tamburaše i to, ali njegov profil nekako mi on deluje više da je neka tehno ili tako mi nekako ima taj njegov look onako drugačiji. Tako sam očekio možda će neki DJ sada da dođe sa nekom muzikom, ali kad sluši tamburaše to su moji favoriti, nema šta. Čeče, kako je iznenađenje, otišao po viljuško, doveo harmoniku i gitaru. Svaka čast. Stvarno si nas iznenadio, ali prijatno. Ne, drago mi je. Nego jedino izbi čoveku pare iz džepa, čoveče, to nije bilo planirano. Neki ide đavolu u šahu. Da, 13%. 13% takozvanih đavoljih para ja ostavljam tamburašima. Jer naš narod kaže da 13% zarade treba dati đavolu. Ukoliko mu ne daš, on dođe i odnese na gomili. Šta ću, eto, što kaže Ljubica, 13% đavolu. Ja sam malo više tu u pretplati kod njega. Možda nam sad Dezar servira opet uz neku tamburicu. Uz igračice. Da. Stižu se riper i trbušne pasačice, pa šta voli nego. Polade igračice, to se dobro kombinuje. Pa biš tamo crno-bela, jednu crnkinju i jednu belokinju da dovede. Da. Ako se slažete da poslužim Dezar. Ajde, da. Slatko uvek. Nije muzika, ali... Mislim da su se gosti baš iznenadili kada su videli muzičare. Možda Nadica malo manje, reče da ne sluša nešto mnogo tamburaša, ali vidim da svakako nije smetalo, dok ovoj gospođe Ljubica je baš onako rekla da je prijatno iznenađena, što mi je značilo. A rekao bih po reakcijama ostalih gostiju i momaka, naravno, da su bili onako zadovoljni. E, kako nam je prošlo glavno jelo? Koliko vidim, samo povrće ostalo. Glavno jelo je, kako vidim, super prošlo. Možda sam ja malo ostavio previše priloga, salate i svega, da se posluže, rekoše ljudi da su gladni, ali ne verujem da ovo što je ostalo, da je ostalo iz tog razloga što oni nisu bili zadovoljni, već zaista je bila obilna porcija. Vidim da je Veselin u potpunosti pojeo glavno jelo i ostali gosti su isto poprilično dobro, sve mene. Opet sam ja negde zabušavao, ali dobro, meni je oprošteno danas.